U Narodnom pozorištu najavljena je premijera predstave Siniše Kovačevića Godine vrana, koja govori o Beogradu u Velikom ratu. Radi se o drugačijoj vrsti vizure o Prvom svetskom ratu, rekao je za Glas javnosti autor i reditelj Siniša Kovačević, koji ističe da mu je ovo najvažnija predstava. Predstava govori o periodu Prvog svetskog rata. Tako je. Koliko je to sada, u ovo vreme kada neki govori o Trećem svetskom ratu, odnosno početku Trećeg svetskog rata, aktuelno, kako to objašnjavate? A nažalost... Ne vidite tu da. Vezu. Znate kako... Dobar komad je uvek aktualan, o čemu god da govori. Možda govori o, ne znam, da ga smestite u prostor neke daleke budućnosti ili u Altamirsku pećinu, on mora da ima kopču sa savremenim vremenom, inače nije dobar. Jel? Ovo je priča o Prvom svetskom ratu o kome mi sticamo okolnosti ne znamo previše. U onoj meri u kojoj su vama kao savremeniku jednog vremena jako mnogo pomogli Prle i Tihi, bez obzira što je to jedan potpuno fantasmagorijski projekat koji nije bio dokumentaristički, ali ste zahvaljujući toj seriji, takvim filmima, vi saznali jako mnogo bar o Beogradu toga doba, o Jajincima, o Banjici i tako dalje i tako dalje. Prvi svjetski rat je bio tabuiziran i vrlo, vrlo sakriven. Ljudi ne znaju, recimo, da je ta okupacija bila žešća od okupacije u Drugom svjetskom ratu. Ne znaju da je bilo, da je Beograd bio grad udovica i kandidatkinja za udovice. Ne znaju da je sve ono što je, dakle, moglo da nosi pušku bilo u vojsci, a s tom vojskom otišlo u Grčku. Kao za inat, još su se tu dogodile i neke čudne, hladne zime u kojima je 4 puta za redom Dunav zamrzavao. Odnegde sa Karpata su doletela neka nepregledna jata vrana. I vidite, kad nevolja dođe, ona, jel da, za razliku od sreće koja se vozi u karucama i potpuno je sama, nevolja dolazi u kolonama. Elem, o tome se radi. Dakle, druga vrsta vizure u odnosu na Prvi svjetski rat, ne preko cevi haubice, ne iz rova, ne na način na koji se idiotski, dakle, lišene svake vrste talenta time bavi američka ambasada s onim idiotskim spotovima o Milunki Savić, nego jedan potpuno drugačiji pristup, jedna druga vrsta vizure. Na konferenciji za novinare povodom premijere u Narodnom pozorištu u Beogradu, pored autora, govorili su predstavnici uprave pozorišta, glumci i drugi članovi tima okupljenog oko ovog velikog projekta. Predstava ima čak 60 učesnika, što se retko sreću u dramskim komadima. Igraju Kalina Kovačević, Aleksandar Srećković, Petar Strugar, Ljiljana Blagojević, Sonja Kolačarić, Hadži Nenad Maričić, Miodrag Krivokapić, Miloš Đorđević, Tanas Uzunović, Hadži Petar Božović i mnogi drugi. Ali u svakom slučaju, naša ideja da se bavimo klasikom, da se bavimo modernom klasikom, da se bavimo domaćim pismom, da se bavimo literaturom, čak i ako pisci, dakle, nisu dramski pisci, ali uz dobru pomoć dramaturga to mogu i biti. Jedna od stvari zbog koje smo i reagovali, između ostalog, kao što ćemo raditi, recimo, i Milanu Marković i roman Deca, radit ćemo i klasika kao što je Selenić. Danas smo veoma srećni što radimo predstavljanje, imamo konferenciju za štampu povodom Godina vrana Siniše Kovačevića. To smatram veoma važnim, pogotovo što je autor u svom kreativnom trajanju već imao jednu predstavu ovde koja je dugovečna i dugotrajna i od takođe imajući uvid i u probe i u samo delo, siguran sam i nadam se da ćemo imati kvalitetno delo i ovoga puta. Godine vrana su u karakteru, a tome će više sigurno pričati dramaturg i direktor drame, jedno izuzetno dramsko delo, bar po mom mišljenju, i mislim da je na svaki način u kontekstu ovoga što sam na početku rekao zaslužuje i zavređuje da bude na sceni Narodnog pozorišta. Kao što vidite, ekipa je obimna, ekipa je velika i ja se radujem tome što su kapaciteti Narodnog pozorišta, što se toga tiče,
iskorišćeni i upućeni na realizaciju ovakvog jednog dela. U svakom slučaju smatramo ovo velikim doprinosom radu Narodnog pozorišta i smatramo to veoma, veoma značajnom našom aktivnošću na sceni što se drame tiče. Sigurno će biti prilike da pričamo i o operi i baletu, ali u ovom slučaju već danas smo koncentrisani na godine, na izuzetno delo Siniše Kovačića, godine Vrana. Ja ću da kažem nešto jako neskromno, to je moja prva rečenica. Ovo može samo Narodno pozorište. Ovo je jedan izuzetan projekat i zaista moram da kažem da je čitava kuća učestvovala, smo imali i logistiku čitave kuće, dakle čitavog Narodnog pozorišta. Jako dugo nije rađena ovako velika ansambl predstava u drami. Uz to, ovo je četvrta premijera drame koju najavljujemo u 4 meseca, od Nore u decembru preko Pelikana i Iverske konferencije, dakle, u drami se vredno radi. Ali imali smo veliku podršku čitave kuće i službe produkcije, službe marketinga. Moram svakako da pohvalim što se tehničkog sektora tiče najviše obućarnicu, krojačnice, jednu i drugu i modistera, i vidjet ćete to sve na sceni. Dakle, u pitanju je epoha, dakle, bilo je zaista, ja mislim da smo, da su sve snage Narodnog pozorišta uključene u ovaj veliki projekat. Ovo je projekat koji dugo čeka, ali ono što ja neću toliko govoriti o tekstu, nego ću reći nešto što mi se čini jako zanimljivim i važnim. Što se tiče same teme, prvo, ta tema o kojoj Siniša Kovačević govori u svojoj predstavi Godina Vrana nije u dramskoj literaturi, čini mi se, uopšte, a nije ni u drugoj našoj literaturi često obrađivana. Ali ono što je meni još plus zanimljivo je što je priča koncentrisana na sudbinu žena u tim okupacijskim godinama, kada su u Beogradu ostali samo od muškog sveta starci i deca. I žene su te koje su podnele okupaciju 17. 18. kada su se i te Vrane, što mislim da je istorijski tačno, pojavile. Ovo je, rekla sam vam, nešto što smo dugo čekali i ja se zaista radujem zato što je i u podeli veliki deo ansambla drame uz podršku divnih mladih glumaca na koje računamo. A što se tiče režije gospodina Kovačevića, moram i to da kažem, da reditelj izvanredno poznaje pisca, a i da ga je domaštao. Imamo izuzetno zanimljiv način, maštovit način, da i te Vrane se pojavljuju na sceni. Vrlo funkcionalno, vrlo, pretpostavljam da će vrlo maštovito i vrlo neobično za naše pozorište. Ne mislim samo za Narodno pozorište, nego za srpsko pozorište uopšte. I svetsko. Da, i svetsko, tako je. Da ne budemo ovaj. Tako da, zaista s nestrpljenjem očekujem ovu premijeru i mislim da će ona biti događaj mnogo širi od premijere u Narodnom pozorištu. Za razliku od gospodina Goncića, kome je ovo jedna od važnijih predstava, meni je ovo najvažnija predstava ubedljivo, tako da u tom smislu mislim da ćemo 12. i 13. kad budemo igrali te premijere, mi biti pupom sveta, pupom kosmosa, da, što i red, tako i red. Dakle, šta je suština? Suština u tome što ćete i vi kao ljudi koji se bave pozorištem, koji idu do NATO, verovatno prvi put u životu prisustvovati dramskoj predstavi sa 60 učesnika.
Ja imam dosta iskustva pozorišnog i aktivnog i pasivnog, gledalačkog. Ne sećam se da sam gledao čak ni u vremenima Ljubiša Ristića u onoj stvaralačkoj posi njegovoj, kad je bio najkreativniji, da je bilo 60 ljudi na sceni u dramskom komadu. Naravno, toga ima u operi. Samo kad izvedete hor na scenu, to je 60-ak ljudi, pa malo baleta, pa malo solista i eto 100 ljudi, ali ovo je pogolem komad. Dakle, u tom smislu, zaista moram da kažem jednu stvar koja se mora reći. Nisam siguran da bi to igde drugde moglo osim ovdje, ali zbilja. I u tom smislu sam blagodan kompletnom personalu Narodnog pozorišta, naravno od vrha pa na dole do krojačnica, pa svega ostalog. Vidjet ćete kakva je to predstava. Već se koliko ima kostima, koliko ima ljudi, mislim, glumci su po gradu pričali, ako ti se ne igra u pozorištu, nemoj ovi dana da prolaziš pored Narodnog pozorišta, u Vuku ti daju ti ulogu, pa se više Kovačević. Imali smo jako mnogo, naravno, razumevanja i imali smo jako mnogo entuzijazma. Ovakav se komad ne može ostaviti bez entuzijazma i ne može se postaviti, dakle, bez te neke goleme količine privrženosti i ljubavi. Naravno, ušli smo u projekat svesni COVID-a, svesni toga da se ovog trenutka televizijske serije snimaju i na televiziji Mladenovac i na televiziji Lapovo. Iz tog razloga smo odlučili da imamo dve paralelne podele i to se pokazalo kao dobra ideja i dobar stav. Eto, zbog toga, između ostalog, što imamo dve takve podele, imat ćemo i dve premijere, a imat ćemo i premijere. Ne bih vas više zadržavao, osim što možda kao kuriozom mogu da vam ispričam jednu sitnicu. Dakle, ovo je komad koji je nastao prvo kao drama. Pa je onda se umorio u fioci, onda od dugog čekanja odlučio da preraste u roman, tako da je to ta neka inverzivna varijanta u kojoj vi u teatru najčešće, ili gotovo po pravilu, imate obrnuti put, da dramatizacija nečega što je u izvornom smislu nastalo kao roman, ovde nismo dramatizovali, nego smo romansirali dramu. Nije izgubila vremenom, dugo je već prošlo kako je napisana, dobila je na kvalitetu, vidjet ćete, ja neću umreti od skromnosti. Na kraju krajeva skromnost je vrlina te kad sve druge izostanu. Ne pamtim da je napisan bolji komad od poslednje 30 godine na srpskom jeziku. I to možete slobodno zapišete. I nudim vam opravdu da se bavite uporednom analizom srpskih komada u poslednjih 30 godina. I ako nađete bolji i kvalitetniji od ovoga, ja ću to da javno priznam i da platim na jedan dosta raskošan ruski način, grofovski. Dakle, veliko je zadovoljstvo bilo skupiti te ljude od gospodina Krivokapića, starijeg naravno, Tase Uzunovića, Petra Božovića, pa do ovih malih golobradih ptičića koji te treba da uđu u pozorište i sutra, preko sutra, kad se pred vama bude klanjalo 70 ljudi, morat ćete da napišete ovacije, su trajale 10 minuta, ali toliko će otprilike vremena trebati da se svi poklone. Eto, to je dovoljno da vas... Samo jedan zanimljiv podatak, najmlađi učesnik ima 9 godina, a najstariji učesnik u predstavi 83. Sve smo pokrali. Ništa je bolje nego zabavnika. Drugi put veliku čast da radim sa Sinišom Kovačevićem i to je stvarno fenomenalno iskustvo. Ja moram da kažem da je moj najveći utisak taj što imam privilegiju da izgovaram tekst jednog velikog savremenog pisca. Tako da toga, nažalost, nema mnogo danas, tako da svaki kontakt sa takvim pisem jeste ogromna privilegija, zaista. Ja sam, moram reći da sam takođe učestvovala u stvaranju velike drame predstave i nekako je to tako bilo lagano, ja sam mislila da je to neki incident, da je prosto nemoguće da se tako velika predstava radi na tako jednostavan način, bez tenzije, bez neke velike problematike, jednostavno stvari onako krize
potpuno kako bi trebalo i u nekom svom krajnom cilju idu bez velikih prepreka, a zapravo ovde se događa isto. Tako da sam definitivno ovde zaključila da kada čovjek ispred sebe ima neki tekst koji mu pomaže, a ne odmaže, on samo može da se dodatno potrudi da ga ne upropasti, nego da ga eventualno dogradi i sve će biti kako treba. Tako da mi je to, imamo tendenciju posle velike drame da imamo još jednu predstavu od minimum 20 godina igranja i nadam se da će, biti tako. Nadam se da ću ja biti. Ja pre svega hoću da kažem da je meni ovo prvi put da radim sa Sinišom Kovačevićem, profesionalno sarađujemo. Pre ovoga smo samo sarađivali na konzumaciji njegove rakije i kobasice. To je bilo dosta dobra saradnja. Ova saradnja je bila još bolja. Da, jednostrana saradnja. Vrlo smo prijatno radili, kreativni naboj nije padao u jednom trenutku, ali je bilo veoma mnogo razumevanja. Nekako nisam imao utisak kao da prvi put radimo, govorimo se više kao reditelju. Vrlo smo se nekako nemušto dobro sporazumevali i podržavali jedan drugog bez najmanjeg problema i vrlo smo nekako glatko i lagano radili i mislim došli do jako dobrog rezultata. Meni je takođe prvi put da radim u ovako velikom, u svakom pogledu velikom projektu i u Narodnom pozorištu i šire i malo sam se pribojavao toga prosto kako će se držati pod kontrolom. Međutim, od samog početka je bilo jasno da Siniša to vrlo dobro zna da radi, ima iskustvo u tome, tako da smo ga samo pratili i sve će, kao što ćete vidjeti, 12. i 13. biti jako dobro i zanimljivo, kombinacija njegovog teksta koji se bavi jednom uslovačeno, ali po periodu koji obuhvata klasičnom temom i onoga što je Siniša osmislio kao uslovačeno scenografiju koja je koreografisana i koja je zapravo pravljena uglavnom od ljudskih tela. I mene takođe vrlo prijatno iznenadilo kao njegov pristup i vrlo doprinulo tome da se pojačaju boje ovog teksta izoštre. Ja bih pre svega voleo, još to nikad čini se nije pomenuo, da pohvalite mlade ljudi igrače ili trenu sferu da se zovu plesači. Da, koji su nekim, Siniša to bolje zna, nekim onako modernom plesu u kombinacijama sa nekim uličnim plesovima i tako dalje, koji su fenomenalni mladi ljudi, vrlo puni energije, vrlo vredni, odgovorni i napravili su jednu izuzetno specifičnu boju ovoj predstavi koja kada se kombinuje sa, prosto ja prvo sam gledao naravno samo dramske scene i sad sam imao prilike nekom problemu da pogledam deo gde se i te plesačke, odnosno igračke delovi su se ukombinovali i to stvarno daje jedan izuzetno jak pozorišni utisak tako iz publike. Tako da se nadam i siguran sam da ćemo ostaviti veliki pozitivan utisak na publiku koja bude narednih 25 godina gledala ovog utisaka. Mnogo smo ponosni što svakako što radimo u ovakvom komadu koji je iznenađujući. Siniša je, čini mi se, nikad drugačiji, nikad spremniji. Bio je vrlo rešen i odlučan pre 20 godina kada je radio veliku dramu, a sada mi se čini da je zaista ovaj pomerio tu granicu, tako da ćete vidjeti nešto što sigurno sam niste očekivali. I ovaj komad ima nešto posebno, on govori o tom arhetipskom sukobu na Balkanu koji očigledno nema rešenje i daje preporuke, daje lek i s jedne strane ti sukobi koji traju gotovo u najavi večno imaju recept za to, a to je ljubav, recept za rešenje, to je ljubav. Ja sam produkt ta dva sveta. Pred vama sedi čovjek koji je rođen iz zajednice Hrvatice i Srbina. Evo sada smo svjedoci nekih ogromnih sukoba, tako da je ovaj komad veoma aktualan, opominje nas i daje neka rešenja za budućnost.
Znate, šta je to što inicira čovjeka da nešto se danas probudi i počne da piše komad ili roman o nečemu, tu tajnu nema, to je valjda rukama onog plavookog geometra. Znate, ima ta čuvena priča o talentu. Ljudi su pisali eseje, doktorske disertacije na nekoliko hiljada strana. Šta je to talent? Onda je to, pomenimo ga, jedan veliki Ukrajinac Ostrovski definisao u četiri reči, talent, to je za mene. E, tako vam je i sa tom nekom, bar kad sam ja u pitanju, dakle, inicijacijom koja treba da vama probudi pisa, ja sam čovjek koji je ceo život u potrazi za temom, ja sam kao lovački hrt, ja nisam bio dovoljno mudar da sebi napravim palačinkarnicu ili fotokopirnicu ili da imam neki alibi sa strane koji će vam plaćati mesečno, kupovati detetu, ne znam, patike i plaćati struju i vodu, tako da to pitanje je izvesno na mestu i ono, recimo, kod ljudi koji imaju racionalni umetnički aparat od mene, od njih biste vjerojatno i dobili odgovor. Postoji situacija u kojoj vi, dakle, aha, procenite, vidite, ova tema bi mogla da bude, recimo, kurentna, mogla bi da bude isplativa. Ja sad pišem roman koji se, ne znam, bavi Beogradom, još nemam naslov za njega, mislim, kad god pomislim da sam ga našao, onda se pojavi nešto u istoriji književnosti, što već nosi takav naslov. Šta me je povuklo da pišem roman o 100 godina Beograda, ne znam, ali zbilja ne znam. Ali, valjda je to i ta lepota i ta čarolija stvaranja što se ne znate sa čim ćete se sutra probuditi, jel? Koliko je izvesno da je život lep ako se pored vas budi osoba koju volite i ako pogled kroz prozor pred vama, dakle, zaplavi i azurno nebo i neki tamno plavi Dunav, plavi ili plavi Dunav, da, onda je to neka vrsta izvesnosti, ali ono što je umetnost, dakle, ta inicijalna situacija koja vama probudi stvaralca, to prosto nemam odgovora za pitanje. A ovo što ste rekli, da, i to ste, nažalost, u pravu, prosto, mada kad pogledate determinante koje profiliš određuju naše sudbine, pa ja imam sada 68 godina, ja ne pamtim neki srećan period. Ne računajući intimnu, individualnu sreću, kad stavite ranac na leđa, budite na more, pa vam je lepo, pa ne znam. Ali sad sa jednom, ovo nije, dakle, tamo politike, da se razumemo, ovo je samo jedna reminiscencija jednog umornog čovjeka u predvoru statusti. Kad pogledate kroz što sam ja prošao, od tog služenja jednom faraonu kome smo tepali da je, ne znam, ljubičica bela, od toga da ste odrastali uz dedu kome brkovi ne rastu jer su mu počupali brkove u vreme otkupa, uz neku Mirku Planinc koja me, ili ne znam, zabranjivala izlaske iz ove zemlje, plaćali ste, ne znam, izlaznu taksu, to i mladi ljudi ne znaju kroz šta smo sve prošli, od toga da smo živeli život zabranjenog vica, zabranjene pesme, znate, zabranjenih ljubavi, pa preko na kraju krajeva propasti države, raspada, one užasne inflacije. I sad kad pogledam iza sebe, jel da? To je prosto, možda to nije mudro reći, ali ja sam inteligentan čovjek, ali nisam mudar. Da nije ovog deteta pored ovde i da nije tih nekih romana i drama iza sebe, ja ne znam šta bih vam odgovorio, da li sam bio srećan. Ali zaista, mislim da ta vrsta života koji ostaje iza mene eliminišite te fenomene kad uživate u izlasku sunca ili ne znam u dobro skuvane kafi kao što je bila ova. Moj život je, što bi klinci rekli, šitina. Tako da, u tom smislu morate da tražite užitke u tim sitnim stvarima, ako je jedna velika premijera sitna stvar. Morate tražiti užitke u dobroj knjizi, morate sebi formirati život koji će vas bez obzira na okolnosti učiniti srećnim čovjekom. A to je da radite posao koji volite, pod uslovom da vam to dozvole, to je da taj život provedete
kući prvi. Ili bar što duži period života sa osobom koju volite i da živite u prostoru koje vam prije. Uzalud, sva lepota Švedske, ako vama se vera smeta i ako vi maštate za šumu mora i za budvarske palme, tu sreće nema. U tom smislu, eto, pored toga što sam definisao moj život, opet s druge strane, dakle, ima ta radost stvaranja i ta radost koja će vas, dakle, zapljusnuti sa ove scene i, mislim, pruži vam život, nešto vam otme, nešto vam vrati, razumete, sad me. Tako, zove prijateljica da mi kaže da se upisala za godine vrana u Novosadskoj biblioteci, da je na redu 14. maja. To mi nije jasno što ne kupe jebeni pet. To ne mora da mora čekati. Sanja, malo je bio opširniji, ali to je bilo Zakazane su dve premijere, 12. i 13. marta, a o velikom interesovanju publike dovoljno govori i podatak da su rasprodate sve predstave do 5. aprila.